Pa još pa se neko kosa vidi, ako imamo to. Neći ga sam. I mnogo mi žao. A ne znam šta se radi. Pa ništa se ne vidi. Ubrzo je sprečila još jedna prepreka. A to je higijensko-zdravstvena ispravnost terena, koja je u to vreme bio močvarnog karaktera, što je zahtevalo posebnu procenu stručnjaka i složeniji plan grada. Zanimljiv je podatak da radi procene zdravstvene ispravnosti lokacije na kojoj bi škola trebala da se gradi. Zbog pojave koje se zove to. To isto možemo da uradimo i s ovim.